Teodora kaže, otkad sam bila mala, mama mi je govorila da je cijela pomorandža bolja nego ceđena. Da li je to stvarno istina? Ovaj put mama je u pravu, naročito ako hoćete da smršate ili da, recimo, stabilizujete insulin. Sok od pomorandže jako se lako apsorbuje u organizam jer ne sadrži vlakna. Ovo može da bude korisno ako brzo trebate nadoknaditi energiju. Međutim, ako želite da istopite neko salo ili da se rešite popodnevne uspavanosti i pada energije, sok od bilo kog voća je upravo suprotno od onoga što vam treba. Moj prijatelj Goran, fitness instruktor, kaže da je priroda htela sokove, Tetra Pak bi rastao na drveću. Ja dajem prednost celim pomorandžama ili drugom voću. Cijela voćka sadrži vlakna koja su korisna za probavni sistem, osjećaj sitosti i regulaciju šećera u krvi. Cijela voćka obično ima manje kalorije u poređenju sa istom količinom soka. Ceđeni sok od, recimo, pomorandže, a naročito onaj koji kupujete u marketu, obično ima više šećera nego cijela pomorandža, jer se u procesu ceđenja može dodavati šećer. Mislite da vas štiti to što piše da je bez dodatog šećera? Ne, pročitajte ponovo, gde god piše fruktozni sirup, voćni koncentrat ili nešto slično, to je šećer. Zašto nam to rade? Pa lepo. Ako je slađe, više ćeš da popiješ. Naučno dokazano. Creva se prošire i želiš više da popiješ i ne izvodim. Pričao sam već o nodoznim ćelijama i nodoznim ganglijama. Mi žudimo za šećerom. Uvek. Ako želite da vidite više ovakvih klipova gde pričam o zdravlju, zanimljivostima i svete nauke, zapratite me i posjetite moj profil.